Pratili smo ga kao talentovanog šestogodišnjaka koji je nastupao širom sveta, zatim kao najmlađeg diplomca u istoriji Muzičke akademije u Beogradu. Posle 40 godina izuzetne karijere, Stefan Milenković je gost Dnevnika. Sa njim razgovara Snežana Stamenković-Jović. Jedna od boljih vesti ove godine je da se vraćate kući, vraćate se u Srbiju. 40 godina je prošlo od vašeg prvog nastupa, ali vi kažete da ste negde oko 30 godina u inostranstvu. I zbog čega i kako ste doneli odluku da se vratite u Srbiju? Pa dobro veče. Pa znate šta, to je jedna evolucija. Zaista svaka epoha ima neke svoje ciljeve, svoju dinamiku, svoje sazrevanje čak. I u ovom trenutku mi smo nekako došli do jedne kritične maske i kritične mase razmišljanja. Prosto da smo na tom jednom intelektualnom i emotivnom planu spremni za ovaj korak. Nama se rodio i sin 25. aprila ove godine. I odlučili smo da razmišljamo o tome šta je sledeći u stvari korak, šta je ono što je nekako logično za nas kao familiju i na ličnom, ali i na profesionalnom nivou, gde možemo biti blizu našoj familiji, gde možemo zaista da se vratimo, da se spojimo, i to je samo jedan odgovor, to je samo jedno mesto, a to je ovde. Dobili ste ponudu da budete direktor koncertne sale u Novom Sadu i pretpostavljam da je to jedna od ponuda. Verovatno ih ima još. Sigurno. Pa sve je ovo rezultat dobre volje, razmišljanja, energije mnogih ljudi. Znači, tu je i Novi Sad kao prestonica kulture, Evropska prestonica kulture 2021. fondacija. A isto tako sam grad, isto tako i nova sala, koncertna sala, koju otvaramo sada 13. januara sa jednim streaming koncertom uz Kameratu Novi Sad. Isto tako Srbija stvara, inicijativa koja je pod pokroviteljstvom kabineta predsednice vlade. Sve su to faktori koji su na neki način prihvatili ovu ideju i pomogli nam isto sigurno da se odlučimo na ovaj korak koji je za nas uzbudljiv. Sa 16 godina ste održali hiljaditi koncert u Meksiku. U planu posle, naravno, otvaranja koncertne sale u Novom Sadu i u februaru koncert u Meksiku. Da li će se on desiti? Da, to je plan. To, pošto u našoj industriji muzičkoj, umetničkoj, je mnogo toga zaista stalo i prebacilo se na streaming. Jedna od sledećih konkretnih stvari sad, pored otvaranja sale u Novom Sadu, je i, pomenuo bih naravno i Akademiju u Novom Sadu, Muzičku akademiju na kojoj će biti profesor od jeseni, ali to su neke sad konkretne stvari, taj koncert u Meksiku, nakon toga u Njujorku, koji je praktično potpuno zatvoren, ne radi Broadway, ne radi Metropolitan Opera, ne radi ništa. Znači, ne radi Carnegie Hall, New York Philharmonic, ali ta jedna organizacija kamerne muzike je jedina koja još održava koncerte, naravno pod svim merama predostrožnosti. Tako da su to sad neke ono najbliže obaveze, u stvari muzičke za mene. Muzičar ste širokih interesovanja, ali kao osoba volite i padobranstvo, motore, volite da pešačite, volite jogu. Rekli ste, ove godine ste dobili bebu, pa pored svih ovih stvari, je li uspelo korona da vam poremeti godinu? Ne mogu da govorim o tome da mi je poremetila kad nam se rodio sin. Nekako to je uvek svetlija tačka od bilo čega drugog, ali sigurno je bilo mnogo izazova jer smo onda sve radili nekako sami, učili online umesto uživo na časovima. Naša familija nije mogla da dođe da nam malo pomogne, i tako da smo prvi 6,5-7 meseci bili sami i učili se na terenu o roditeljstvu. Tako da sigurno nije lako, ali nije lako nikome danas na svetu. Ja mislim, i zaista ima i industrija i ljudi koji su u prvim borbenim linijama, koji pate i te kako. Imate mnogo posla i samo jedan u nizu vaših poslova je pakovanje kofera, pretpostavljam. To vas tek čeka, je li tako? Tu sam se ponosio time da ga više uopšte ne raspakujem, nego da u svakom trenutku mogu za 5 minuta da krenem bilo gde. Pa sam popustio malo moje neke navike, ali u svakom slučaju ja volim da putujem i dalje, tako da je za mene, ali i za sve nas koji putujemo i zbog posla i zbog naše umetnosti, ova godina teška je to, ali proći će, i mislim da je zaista bitno da se nekako koncentrišemo na ono što predstoji, bez obzira koliko je sad zaista teško.
Stefane, hvala mnogo. Viđećemo se narednih meseci i godina. Hvala što ste govorili za RTS. Moje zadovoljstvo. Hvala.